Učenici Srednje škole elektrotehnike i energetike iz Sokolnice već 14 godina počasni su gosti našeg grada. U okviru međunarodne saradnje svake godine razmenjuju znanje i iskustvo učenika i profesora u oblasti struke na izmeničnim uzajamnim posetama. Intenzivna saradnja sa Južnomoravskom regijom od velikog je značaja. Podržavamo i sve ove bilateralne saradnje koje pojedine škole ostvaruju, da kažem, u direktnim kontaktima, bilo da se radi o osnovnim školama, kao što je recimo škola 21. oktobar, ili ova današnja koju prva tehnička škola ostvaruje sa školom u Češkoj. Svakako to su kontakti dve stručne škole, razmena učenika je prisutna i svakako da doprinose zapravo boljem razvoju obrazovanja i kod nas i naravno u Češkoj. Ovogodišnja poseta Kragujevcu jedan je od načina na koji se neguju prijateljske veze, povezuju provereni saradnici Šumadija i Južnomoravska regija. Ova saradnja traje, kao što znate, već dugi niz godina, a što se tiče buduće saradnje, nadam se, i ne da samo da se nadam, nego sam i siguran da će ona da se nastavi, zato što su nam kulture jako slične, zato što deca iz Češke Republike ovde imaju mnogo toga da vide, a takođe i vaši đaci kad dođu u Češku jako su zadovoljni i prijemnom i kulturnim delom programa, a i onim što mogu da nauče u obe škole. Mnogo mi se dopada ovde u Kragujevcu, takođe smo bili i u Beogradu, tamo je isto bilo prekrasno i rado bih se vratio ponovo ovde u Srbiju. Saradnja Češke i Srbije, odnosno Kragujevca, datira od 19. veka. Tada veliki broj čeških znamenitih ličnosti učestvuju u modernizaciji i razvoju prestonog grada. Kragujevačka prva tehnička škola i Srednja škola elektrotehnike i energetike iz Sokolnice dugogodišnju saradnju ozvaničile su 2015. godine potpisivanjem protokola o saradnji.